Ako ću da izgubim meč zbog jednog cheat meala. To će biti zbog ovoga. Neka ga izgubim. Prate, živi on. Jeet Kune Do, to sam krenuo trenirati. Znači imaš ti Bruce Lee-a i ispod njega 2-3 trena. Ja mislim, šta ti žena kaže? Da mi kaže, vrate, ona me nikad ne videla bez brade. Eto, to je jedno. Pa ja mislim ti kao biš dobro, ja te ne bi poznao, nema šanse. Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u novo izdanje Psihokasta. Kao što ste navikli, svake subote od 6 samo na Meridian TV YouTube kanalu. Moj današnji gost, fitness manijak, Daniel Šuki Savić. Brate. Dobro mi došao. Hvala, brate, hvala. Kako si mi? Pa, brate, evo, okej, okay, šta ti kažem, radim neku fizioterapiju pa me sve živo boli. Brate. Što, šta ti je? Sve mi je. Sve mi je, brate. Jesi imao nešto, ti se desilo ili... Rame, jedno, drugo, diskus, hernija, L4 i L5, kukovi, brate, šmirgla, brate, godine, brate. Godine, 39. Stižu te godine. 39. brate. Ja se izvinjam, morat ću te prekinuti. Šta sad ja? Reklam. Ja, već. Ništa, popuća moj čaj. Od... Ali bit ću brz. Ajde. Bit ću brz. Kaže ovako, svi koji pratite svjetsko prvenstvo u košarci i borbu za medalju, pozivam vas da čitate Meridian Sport Portal. Zanimljive analize, ekskluzivne informacije, sve na jednom mjestu. Idemo do medalje. Bravo, pogledaj, brate, sve živo, brate. 39 godina, full da. Body treatment treba uskoro da padne. Full, brate. Imam kao cilj do 40. znači do sljedećeg godine, augusta, da budem, brate, u kao top nekoj formi. Dobro. Eto. To znači bez povrede. To znači da nemam 105 kila kao što imam sad. To znači da ne jedem tri leće svaki dan, po 3 puta dnevno, nego ono, znači, pod konac, brate. Ali vidi, ja te pratim. S obzirom šta ti jedeš, znači, ja sam odušen kako ti izgledaš. Ti si, brate... Da kucnemo, brate, u plastiku. Da li to pripisuješ nekoj vrhunskoj genetici? Ili pak je nešto drugo u pitanju? Burazaru, samo genetika. Samo genetika, brate, samo genetika, brate. Dobro, treniraš jako? Treniram, brate, treniram, da. Nema šta. Reci mi, da li si nekoj vrsti fasta? Ne. Jer ima ljudi, ono, naš, što fastu i lupan 20 sati, ne. I onda ta jedan obrok imaju useravanje. Ne. I opet, brate, izgledaju jezivo. Znači, ne. Ne. Ne mogu to da smislim, brate, da ne jedem 10-15 sati, nego da samo da sve trpam u sebi ovih 6-7-8 sati. Ne mogu, brate, poludo bi, brate. Ajde, prvi, svi kažu kao to je prvih 3-4 dana, posle navikneš. Super, brate, ali... Jes, ja sam se privikao, ono, 16-18 mi stvarno nije problem. Dobro. I s obzirom sportom kojim se bavim, ono, odgovara mi, jer čim se ja nažderem, vidi, znam kako je, ti dižeš dosta tegova, ali tako? Da, da. Ja mogu jesti kad dižem, kad mi je dan za tegova, ja mogu jesti šta hoćeš. Dobro. Ali, brate, kad se rve, kad se radi, nemam pojma, boks, kickboks, brate, na nos mi sve izađe. Vjerujem. I onda pokušavam malo da to izbalansiram, a što se tiče genetike, ja imam možda najgoru genetiku na svijetu. U koji način, šta? Kući su mi svi, brate, kao samoanci, ono. Dobro. I ako ja ne pazim šta jedem, čabe ja treniram, izgledam ko goli kurac, da oprostiš. Koliko imaš kila? 84. Loših. Koliko loših? Testo, brate. Da, koliko jedeš? Koliko sati jedeš? 8, evo, nek bude na, da mi je fast 16 sati. Znači, ja ti legnem, završim s obrocima u ponoć, nastavim jutro u 4 popodne. I onda, brate, se jede... Ali jedan smeće, a ne, pojma, smeće jedan. Znači, džaba tebi taj fasting, brate, koji dalje jedeš smeće. Jes, potpuno smeće. Ne me razumiješ, znači, ne znam. Jedino što ne skačem zbog fasta, ne skačem mnogo s kilažom. Znači, 8-3, 8-4. Ako nisam na fasting, znači, ako jedem u 2 ujutro, 3 ujutro, ono, igram igre, brate, to je već 90+. E, onda stvarno nisam ni za šta. Onda me uzeti i u smeće me bačiti. Ne znam, nisam probao mi. Samo eto da je problem da mi imam toliko iskustva od toga, ali ne sad, brate. Aj kad smo se dolatili već hrane i svega. Koje ti omiljeno jelo? Pa, brate, donao sam ti nešto, brate. Ooooo. Ali, brat, ono, mislim, moj. Ali ono, hvala, rekao puno. Si da si juče krenuo sa pripreme, ali ja ti rekao, brate, ne veze, nije prvi put sigurno da preskučiš dan, dva. No, normalno, meni je srednje ime cheat. Brate. Tu nam je kum Terza. Molite, brate. Pozdrav, donesi Terzu. Li... Ajde, donesi nam da imamo šta mi da kidoni. U kesi. Donesi celu kesu, brate. U stvari izvadi to što ima iz kese. Ali mogu da prepostavim. Tvoje omiljeno, jeli? Jest.
okrni obrn. Ili krempita ili onaj tri leće. Krempita, brate. U stvari, nije da je ovo nešto bolje, ali... Šurilo. Brate. To za mene. Morao sam, brate. Puno. Morao sam, brate. A, evo je, tri leće, znao sam. Može li neko biti ljubazan, viljuška kašika i matav? Ako može. Pazi ovo. I još neki parova, brate, sve za tebe, brate. Ne znam koji broj imaš noge, brate, ali verujem da je... Evo, pumao si 41. Da je muški broj, brate. Veći, veći, taj veći malo. Hvala ti, ovaj, volim, imaš, brate, volim šarene čarape. Voleš šarene čarape, brate, sam možeš da me nosiš i da me gaziš. Čekaj, i... Ovo je tvoj lik, ođe, jel tako? To sam sve ja, Burazaru. Ovo je tvoj lik. To sam sve ja. I, brate, sviđa mi se topi ovaj dizajn i sve. Hvala, ludio. Ajde se dovatimo toga odmah. Ajde, ovo je kao, brate. Ovo je Šurda Closing, Šurda Life. Šurda Closing, brate, da. Pitanje, šta znači Šurda, Šuki? Pa, brate, Šurda ti je, eto, neka stara turska reč, ovaj... Postoji kod nas, a postoji i u inostranstvu, u svakoj zemlji postoji, znači, znači stranci, znači da li to bili Turci, Arapi, šta god bili, i to je kao neki sleng u inostranstvu. Kao kod nas baki. Kao kod nas baki. Bajo. Ne, bajo, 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 brate. Evo, gle, eto ti. Da li možemo još jednu novu da ne bijemo? Da delimo kašiku, brate. Nema veze. Nema veze. Za gospodina bratski. Ti... Ne, ja, slušaj, ja častim, znači. Može. Ti prvi, brate. Mogu da probam odmah? Probaj odmah, brate. Ja se nadam da se publika neće ljutiti. Neće. A i da hoće. Znači, pazi, tri leće, po meni, ne znam, brate, što je. Isto ti kažem, ja sam to krenuo da jedem pre 5 godine, lupam, eto. Ono, ali vidi, ti, ga ovaj, ti mu baš jebeš, ja ga jebeš, jedeš svaki dan. Svaki dan ga jedem, bukvalno ne svaki. O, gledaj, ima, znači, rodilo je još jedno. Brate. Reci mi ovo, gdje ga kupuješ, gdje ga uzimaš? Ima neko posebno mjesto? Pazi, znači svugde gde ima da se naruči, ja ga naručim. Znači uzmem, probam da vidim. Da u mozgu, brate, imam od 1 do 20, 30. Samo punim listu, spisak u mozgu. Da bi mogu da znam gde je najbolji, gde je najlošiji, gde je najgori. Znači. Ovo je po meni najbolji. Ovaj izgleda ozbiljno. Ali, danas kaza, malo sam se razočarao, nije bio toliko sočan ko što je uvek, ono, brate, ipak nekako kupao, brate, u mleku, a danas ne kupa. Ne kupa se. Koji je sastav ovoga, majke ti? Brate, tri vrste mleka i svačega nečega. Šećera, brate. Šećera, brate, samo to mora da znaš. Ovako, ja sam, ko što si sam rekao, juče počeo prepremiti, ne neće nam jebu mater. Ali vidi, ako ću da izgubim meč zbog jednog cheat meala, to će biti zbog neka ga izgubim. Brate, živi on. Evo. Jeo se sigurno pre. Ovo je ludilo. Jeo se sigurno pre, ti leće po meni, da li kažemo dakle ili da ne kažemo dakle. Sad reci, ne znam, brate, odakle, reklamira ih slobodno. Reklame, ovo ono, to je šeher, brate, Senjaku, gde je gore, brate, Senjaku, pičko, brate. Pozdrav za šeher, brate, ovo je to. Šeher, brate, ovaj, znači, najbolje vam je, znači ti leće, tako neki kuvari, brate, ovdje sedimo, brate, pričamo, brate, skurac, o čemu, šta i kako, brate, ali jebi ga. Au, ovo je bomba. Kad volimo da jedemo, brate, da ti kažem, brate. Brate, kad bomba. Smo svinje, brate, volimo klopu, ovaj, po meni najbolje, sad, svaki ima svoje neke kriterije, šta je, kome najbolje. Dobro, znači, normalno. Po meni, znači, sočno, mlečno, mekano, konsistens ovaj, znači kremasto. Razumeš, nije sunđer, brate. Baš je dobar. A reci mi, ja znam što god da radim, recimo svaki dan, da li da jedem istu hranu, da li da se miđam s istom ženom svaki dan. Brate, dosadi, smuči se. Da. Koliko već dugo ti ovo praktikuješ? A? Počeo se znači da prileće. Pa, brate, ajde, ne lupi, ne lažem, 2 godine, brate, ga konstantno. Jedem. Da. Dobro je konstantno, brate, nemoj sad da me napraviš, brate, ko... Jesu ono sad svaki da, dan. Da, ali jedem, brate, jedem. Ako ga ima, ja ga naručim. Gde ga ima, tu jedem, brate. Gde sednem, ako ima, ja ga naručim. Nema toga u Beograd koji ti nećeš da probati. Nema, u razru, nema. Ako neko tamo zna gde ima da probam i taj, recite mi. Pa ću da probam. Eto, pišite u komentare. Onda pišite u komentare, brate, da ima. Malo sam te prekinuo, izvini, sa Šuki, Šurda Life, nadimak si objasnio. I dolaziš na ideju svoj kao vrsta closinga nekog, jel? Da. Brand. Da. I? Šta imaš, majice, šorceve? Pa, brate, pazi, ja sam to sad sve zatvorio pre ove selitbe za Srbiju. Imao sam majice, dukseve, peškire,
čarape, 15 parih čarapa različitih modela, znači imao sam svašta. A to je, brate, kao sprnja ispalo. Da, da, zajebancije. Zajebancije. Sve kreće od zajebancije. Sve kreće od zajebancije. Bilo je kao daj napravim neki merch, znači lupam, napraviš majicu Vaso, psikopata, razumiješ. Ajde, prodećeš, lupam 20 majice. Kad ono, posle, brate, prvih 24 sata, oko 400-500 narudžbina majice. Razumeš, prvih 24 sata. Ja rekao, jebote, izvinite, moram naručiti još par majice, razumeš, znači, ono, i ovaj, i tako je to krenulo, razumeš, i eto, sprednje, brate, ispalo nešto veliko. A reci mi, sad je to stalo? Stalo jer te boli kurac. Jer me boli kurac, boli više, brate, može mi se, ovaj, selitba za Srbiju, ne mogu više s time da se bavim. To je bila, moja neka ideja s time bilo da ja sve radim, brate, ja pakujem, ja na paketu nacrtam kurac, brate, i pošaljem ti, razumeš, i to snimam, i ljudi vide to sve ja radim, znači sve od A do Š, znači sve od dizajna, sve od pakovanja, sve, brate. Ako ne mogu sve sam da radim, neću da ga radim. Mogu sam ja dam tom, tamo nekome da mi to, razumeš, vodi sve, ali neću, brate. Nisam hteo, volio da imam tu neku kontrolu, pored svega što radim, i nisam mogao to više da imam, i eto. Aj, kao što ti rekao malo pre, sve dosadi. I Trilećić da mi dosadi, a i ovo mi je malo dosadilo, brate. Samo idemo, ali to nam je u prirodi, to je čudo jedno. Brate. Znači, evo, ne znam, kažu meni kako ti dosadi Crna Gora preko ljeta, a brate, da. Budem od jula do septembra, gdje mi neće dosadit, vidi, Maldivi bi mi dosadili. Jeste, jeste. Ja sam brate dođe dva mjeseca sad, kad sam došao 1. jula. E, to ću te pita. Eto te. Nakon 39 godina života u Švedsku, znači ti se rodio tamo? Da. Štokom. Štokom, brate. Dolaziš na ideju da se, ja sam mislio, vraćaš u Beograd. Da. Ali ti se seliš u Beograd po prvi put. Inače si iz Čačka, tvoji su iz Čačka. Da. Šta te navelo da, onaj, da se vratiš? Jer da budemo realni, malo ljudi ode, ti nisi njetiš da se rodio na džiru, pa se vrati. Ili dođe. Pazi. Znači... Šta je bio najveći trigger? Trigger najveći je bio da trenutno u životu, gde sam, gde smo mi, u stvari, cela porodica, ja, žena, deca, gde smo trenutno u životu, ne paše nam da živimo u zemlji kao Švedska. Kakva je Švedska sad? Okay? Znači, nije Švedska kao što je bila pre. Ono sigurna, znači, sve, znači, nije kao što je bilo, znači, skoro sam to pomenuo. Sad u životu gde smo, šta smo, ne mogu da izdržim tamo, razumiješ. I ovaj, i naravno, brate, mi ga ovde smo godinama, ovde dolazim. Da, ti si dolazio. Razumeš, znači, ja sam ovde od uvek, znači, gledam samog sebe, pazi, u Švedskoj nisam Šveđani, nego sam Srbin. Tako mi ljudi gledaju. Ovde kad dođem nisam Srbi, nego sam neki stranac, gastarbajter, Šveda, šta god. Razumiješ? Znači, nigde nisi svoj. Nigde kao ni ja. Kao i ti, brate. Kao ja. Eto, kao i ti, brate. Šta si, jesi, nisi. Ja sam za vas da ođe Crnogorac. Eto. A tamo? Stranac. A tamo sam Srbin. Da, Srbin, da. Srbin, Beograd. Otišao si kao vrat, jebi se. Tako je. Razumiješ? I to je meni celog života, razumiješ? I sam je nekako ono, brate, znate šta, ja sam taj ko sam. Ja uvijek kažem, aj, nisam, ajde, nemojte me gledati ko Srbina ili ko Šveđanina, ali sam, brate, sad lupam, Čačanin ili Beograđanin ili šta god, ili, znači, Stokolman, znači, Štokoma, znači. Grad ne može niko da mi uzme. Razumiješ kako razmišljam? Da. Znači, okej, nisi Srbin, nisi Šveda, gde god da si, ali grad je grad, brate. Znači, ja sam iz Štokoma i, eto, iz Čačka ili šta već, sad Beograda, brate, ja u Čačku, mislim, dok sam bio mali, razumiješ, a ja sam zadnjih 20 godina u Beogradu. Znači. Koliko ideš često u Čačak sad? Su tvoji tamo ide, i dalje? Brate, samo kad mora, brate. Kad te muka neće. Kad me muka, brate, ne mogu, ja mogu tamo 2-3 dana, brate, i panika me hvata. A vjerujem. Nisam, ja sam odrastao u velikom gradu, brate, ja volim taj neki gradski život, brate, volim taj neki duh, volim taj neki život, volim buku. Izlaziš li? Ne. Ne. Ne piješ? Ne. Ne pijem alkohol, nikad nisam pijem alkohol u životu, brate. Tvoj čovjek, brate. Bukvalno nikad u životu nisam dokusir, eto. I onda ljudima čudno što sam vezan za Beograd. Jer obično Beograd vole radi noćnog života. A ja, brate, sve kontra, ali samo Beograd, brate. Jeste. I ne znam objasniti zašto. Evo, kunem ti se. To je nešto vuče, brate. Isto, recimo, kako sad objasni, recimo, u Švedskoj ili u Štokomu, tamo je drugačiji život, razumiješ.
Tako, kako da objasnim sad ovo pičku, mate. Mislim, ajde primjer. Toliko ljudi znamo što dolaze iz Srbije, dođu u Švedsku, pa tamo ih upoznaš, pa znaš ih 6-7 meseci, kao i on kaže, brate, meni je ovdje više dosta ovoga, kao, vraćam se u Srbiju, kao, što, brate, šta, kao, ovdje samo se radi, brate, samo se radi, nema života, samo, znaš, ljudi nemaju vremena za kafu, za ovo, za ono, pa, burazeru, jebi ga, ili si došao ovdje da bi nešto promenio, znači, došao si ovdje da radiš, da zaradiš, tako je. Ako to ne želiš, onda ostani tamo, obrazu. Znači, mi se žalimo, dolaze imigranti, dolazi jedno, drugo, treće, ovdje se ponašaju ne na srpski način, nego neki drugačiji, njihov način. I to mi nam vam smete, tako. Onda ti jebe, kad dođeš negdje, brate, ponaša se po njihovom. Tako je. Mislim, razumiješ, i ovaj, izgubio sam se, amate, izgubio sam se, što kažem. Ali si se pronašao u BG. Se pronašao u BG, brate. U BG nema zime. Bio sam u Štokholm, sad ću reći, 2010. na priprve, u All Star Gym. Dobro. Tada je bio Gustavsson. 2010. Da, jebote, prije 13 godina. Tada je bio Gustavsson, ono, pff, nije bio još u Prime, ali bio je već zvijezda naš. Bio je UFC-u. Bio je već on UFC. Mi smo, iskreno, najviše smo zbog njega i došli. Mislim, dobro. To je lik koji radi polu teško, ne mogu ja s njim da sparim. Da. Ali opet te vuče veliko ime da ti... Ja sam tad čuo za taj gym. Da. I otišli smo, bili smo na pripreme, pa smo bili još posle par godina. Onaj, napravio sam dobar kontakt sa njihovim glavnim trenerom Andreasom Michaelom. Dobro. On je general. Da. Ti znaš vjerojatno svu tu ekipu. Sve znam. Jer sve znam. Si i sam, na neki način, imaš veze s MMA-om. Da. Bio si jedan organizatora. I sad si... I sad sam manje, ali i dalje sam, jesam. Najjače pitam švedske, se, da, pitam pitaš se. Najjače švedske promocije Superior FC. Reci mi okle ti u MMA, kako, ako malo ja s teme na joj, temu. Brate, ovaj, gdje da krenem? Pazi, od detinjstva imamo onda od tad, brate, da vratimo od te neke godine. Može, vidi, imamo pazi, svo vrijeme ovoga svijeta. Imamo, brate. Nije samo subota, nego sutra i nedelja. Eto, viš. Ovaj, meni je Keva, brate, karate trenira. Shotokan, crni pojas. Ovaj, i nekako od detinjstva to, znači ja sam ljubim, znaš, znam karate Kevo, ono, Rado Jaja, brate, i zato me i bila svaki dan, brate, kad sam... Vježbala na tebe. Vježbala na mene, brate, Majer je, brate, svaki drugi dan. Ovaj, i, brate, krenuo sam na košarku, pojma nisam znao, nisam imao pojma, brate, fudbal, godinu dana, katastrofa. Krenuo neku teretanu, ovaj, i kad idem kad teretane prolazim, karate klub neki, znaš, ja svaki dan zavirim, daj da probam, rekao ovo, znaš, kao, ja probam, brate, bio 1, 2, 3, kao, do jaja, znaš, i krenuo da bijem, razumiješ, i to je bilo ono kao, okej, čekaj da probam ovo, i tako je krenuo. Sa karate sam trenirao, ne znam, brate, koji pojas, to sam bio mali, to se ne računa, posle krenuo na Jeet Kune Do. Kako? Jeet Kune Do, brate, Bruce Lee, njegov. Imali smo jednog u Štokomu što je bio, imaš, znači, Bruce Lee. Okay. Znači, to je njegov martial arts, znači, to je njegov bio, on je, brate, bio taj, kao, pa znaš šta, pionir, kao, iz sve, brate, sklopio i napravio taj svoj neki Jeet Kune Do. Realno, Bruce Lee je face of the fight game. Face of the da fight kažemo, game. Da kažemo, na neki način. To ti je to, brate. Znači, on je stvorio taj svoj neki Jeet Kune Do, to sam krenuo trenirati, znači, imaš ti Bruce Lee-a i ispod njega 2-3 trenera, ja mislim, ima bešte 3 trenera što su kao, ono, certified od Bruce Lee-a. Jedan od njih je bio Ted Wong. Ted Wong je bio od mog trenera trener. Znači, bukvalno vidiš piramidu, razumiješ? Kinez, brate. Kinez. Svaki Kinez zna se pije, brate. Ha? Normalno. Jer tebi to kabujalo. Živaj. Evo ga Bruce Lee, brate. Ovaj, nismo rasisti, brate. Uopšte nismo, brate. Ovaj, i pazi, i ovaj, i to je tu krenulo, to znači, pa posle krenulo jedan drugo. I onda se krenulo, brate, na šuto, na valetudo, na shoot fighting, to nije zvalo MMA pre, brate. Tako je. Razumeš, i ovaj, i na to sam krenuo, i tako je to krenulo tad. Shoot fighting, sjećam se, kad naš trener 2008. je došao iz Švedske, da. Shoot fight, stand-up sarvanjem, to je tako tad bilo. Došao iz Švedske. Kod koga je bio u Švedskoj on tad? On je bio, ne znam kod koga je bio, je ali, bio možda... ali bio u Švedsku. Samo to znam. Poznato da li je, umar. Nije Štokholm, nego može biti u Malmo da je neđe bio. Ako je bio u Malmo, onda je bio kod Valijan, ovaj bre... Vrlo malo. Andreas ili Andreš, kako se žele, majko? Ono surino, brat, ima ovoliko. Vrlo mogući da je to to. On je bio jedan od prvih. Oni su radili taj stand-up sa rvanjem i to se zvalo. Taj. Da. Ja sam, brate, to tako krenuo to. To ima, brate, ja sam bio
17-18 godina, brate, to je bilo 2000-te, pa 2000-te, eto, tu negde. Razumiješ, i od tad, brate. Sam trenirao, brate, dugo godina. Čekaj, nisi takmičio ništa? Ne, brate, samo amaterski, samo jiu-jitsu, samo amaterski. Da, da, da. Brate, for life white belt, brate. Da, normalno. For life white belt, brate. Dvojno se. A pa je sad ovo? Hamzat je white belt. Eto ti. Habib je white belt. Pusti ti to. Pusti ti to. Snimao smo, brate. Samo smeš, Baki. Samo smeš, brate. Ništa sam mišljeno. Kao koji si pojaz, brate, white Ma, belt, dođi, pa šta sad? Ma dođi da vidiš koji sam pojaz. Brate, obožavam, brate. O, brate, ja znam, mislim, ono, nije sad da ja nešto pričam, sam ja neki džicer i to. Da, ali da, kad radimo s nekim džicerima, ono, ljubičasti, pravom pojaz se i vidi, desi se da ih smrvimo. Ja, brate, ne radim kimono, jebi ga, radim nogi cijeli život, znaš. Tako nije da pojaz, brate, sve. Ma ćao, to je sve šminka, ozbiljna. Ali tad je to krenulo, brate, i sećam se, mislim, sa Superior kod je, kada je to bila prva godina, razumiješ? Znači, Superior su bili 2010. 2011. Svaki godin su imali po jedan Superior, to je znači sad pre koliko, pre skoro 15 godina. Pre 15 godina, 2009. sam ja bio u Vrničkoj banji na Fight Camp dve nedelje. Dobro. Sa Mark Leichnerom. Aha. I Aleksandrom, ovaj bre, Sekutar. A, Milićević. Milićević, pardon. Stari, ovo. E. Znači, to je bilo, bre, 2009. Znači. Tad sam ja tamo neđe krenuo, 2008-2009. Eto, znači, tad sam ja bio deljen u Vrničkoj banji, sniman na to. Pre toga, 2000, kad sam bio u Brazilu, 2007. mislim bio, sa Gracie, kod njih sam bio. Reci mi sad, da treneš znači, sad. Brate, radiš samo teretana, samo brate, pumpa. Ništa, brate, samo pumpa, brate. Samo tri leće i pumpa, brate. Vidio sam da ti se svidio moj pre-workout. Da! Trebao si mi reći da ne sam paket. Pa dobro, brate, ima onaj paket, pokazano je koliko ima 12 komada u jednom, ono, koliko ima ne 10, 12, koliko. Jel popiješ cijelo odjednom? Da, brate, sve smažem. 400 miligrama kofeina. Pa, cijelo, brate, tada podelim si, lud, brate. Ti to gruneš. Dobro, ne, znači, radite dobro. Radi mi dobro, imaš na poklon, odmah je paket. Hvala, brate, odmah, hvala. Brate. Hvala. Radi mi dobro, brate. Ljudi mi dosta šalju, sviđa im se. Dobro. Ja uzmem pola. Kako? Ja sam mali. Ajme. Pa šta si mali? Gdje ću... A si kopata, brate. Jes, ali na što mi opet ti kažem, ne valja mi, opet sve iz iskustva, kad je borenje u pitanju, ne valja da sam dobro, agresija, nije, ne valja nije, da to sam... Jest, to jest. Dobit ću onaj, dobit ću kickdown, ali ću dobit mrzi pat. Jeste. Ja više volim da sam tranquilo. Znaš, to jeste, easy. Brate. Ja sam, a već kad se tegovi dižu, to može. A, brate, ti se prikenja, brate, posle pre-workout, usred. E, prikenja se meni od energy drinka. A eto. Znaš, jer ja prvo što radim kad se ustanem, ja monster, ja no monster, sugar. Spiči. Spičim, odmah se istovarim. Eto ti. I onda istrnem na prazan stomak. Eto ti. I onda tek ide obrok. Meni i nekako... opet izgledam kuk. Meni nekako, brate, pijem ovaj pre-workout i sva ova sranja, brate. Idemo, majko. Mislim... Ja sad te pitan, da li želiš da popiješ ja? Ne pijem, gazirano, brate. Otkad? Od kad sam se rodio, brate. A ili ima neki poseban razlog? Nema, brate, osim toga da kao dete, kao, ja mislim, verujem, svako dete, nešto se svakom detu ne sviđa. Dobro. Bio to paradajz. Čekaj, piješ i kiselu vodu? Nikad, brate. Znači, kao dete nisam volio gazirano. Terziću, šta je ovo? Brate. Kola zero, ništa. Ništa, brate, ništa, brate. Pazi, znači, ja od rođenja nisam nikad volio gazirano. Znači, šta god daje, da li je to Monster, nisam pio Monster kod dete, ali dobro. Sok, ovaj bre sok. Coca-Cola, brate, Fantu, šta već, nisam pio. Ne prijam, ne volim gazir, ne volim one da, brate, ustima, ono. I tako, brate, godinama je to nisam pio. Kad sam bio 20, 22, jednog lupam na stolu, brate, imaš ti čaše sa vodu, ima neko pije gaziran, ja uzmem pogrešnu čašu, brate, no gazirano, ko da sam popio otrov, brate, majke mi dan danas, uzmem slučajno pogrešnu čašu, brate, meni je to ko, da, brate, ko dete neko. To mi je ostalo od detinjstva, brate, i bukvalno oko toga se ponašam ko dete i dan danas, brate. Iskreno, prvi put čujem. I tako je krenulo, ne pijem alkohol, nikad nisam popio alkohol, brate. Zbog toga što kad sam sad ne mogu ti kažem, kad sam bio 3 godine i 6 meseci, nego, znači, kad sam bio dete, kad shvataš šta je alkohol, šta je pivo, kao, ja, meni je bilo prvo pitanje, je to gazirano? Jeste, kao,
dalje od Ćao. Mene. Dalje od mene, znaš, ne mogu, ne mogu. I tako je to krenuo, tako je to godinama išlo, išlo, brate, 18. 20. E, ja sam mislio da sve gazirano, i vino, i ja sam mislio da sve gazirano, brate, mislim da ti kažem, ja sam možda bio 24, 5, brate, kad sam skonto, pa čekaj, šta, vino i šta, ve, drinkovi, ova govna što pijete, to nije gazirano, kao, nije, bre, kao, aha, ja rekao, okej, okay, kao, dobro, ali brate, sad imam 20. Onda može. Ne, onda je bilo, ne, iskreno, onda je bilo, recimo, okej, okay, ali čekaj, onda ja sam imao, brate, 22, 3, koliko sam već imao, brate, izlazim, znači, ko svako, brate, u tim godinama izlaziš, diskoteki, ovo, ono, bio sam, ti kažem, kako ti kažem, najluđi, a to samo sa vodom, brate, u telo, razumiješ? I onda gledamo prijatelje što piju, brate, pa ispovraćaju, pa do, onaš, krenu da piju 8 uveče, do 1, 2, do jaja, posle samo vuf, meni, brate, super, do 5, do 6 ujutru, odem, spavam, ustam posle 3 sata, meni je dalje super, brate. I onda gledam sve ovo, rekao, ko će mi ovo kurac, brate? Da, da. I nikad, brate, eto, tako mi to ostalo. Nikad jedino luđe, što sam čuo, od ovoga je moj prijatelj Vlasto Čepo, koji pije gazirana, ali ne hladna, nego vruća. Pa daj, brate. E, to još nisi vidio. Došao kod nas, brat. Čekaj, bukvalno stavi na suncu, ajde. Došao je na pripreme, zagreje, tako je, došao je na pripreme čaj. U VG. Sad uzmeo mi ono paket zera, nemam pojma, monstera, bez šećera, ono, i Čepo ulazi u stan i na radijator. Limenke, dok ne budu vru, brate, čaj. I on ti to srče i ja mu kažem, ti si prsa, druže. Eto, tako voli, kaže, i tako je naviko, imao je da problema nešto s grlom u ono. Tako da, svako vidiš, moj daki, sve različito. Da ti kažem, brate, sve različito, dakle, bi svi bili isti, brate, to bi bilo katastrofa, šta ti kažem. Ali moramo biti realni, to ti je strašna stvar da ne piješ, jer pa. Vidi, ovo jest bez šećera nešto, ali ne može biti zdravo. Ne to vitamina, ne može biti to zdravo, brate. Ko zna šta to sve ima. To je sve novo, brate, za njih 10-20 godina. Ti zasađivači i to. Ali opet, neš. Sad, Terzi će znati o ovoj priči. Koliko ti treba popiješ ovih, nema pojma, nadam da bi ti imao neki problem. To je, već se razumiješ. To jest. Jer kad mi dođu s pričom, brate, nemoj da piješ zero, a gori je do neobiče. Da. Vidi, bolje nam je šakom na bolje. Jer mi smo, brate, testirali to sve na pacu, nego na sebe. Na sebe, ja, brate, sam u kamp, skidam na 70, da. S 8-4, ja šiban zero. Brate, matematika, nema kalorija, nema brate, kalorija, nema. Brate, to je to. Ali, sad... brate, ima Sparta, ima. Eee, a za to... Ali toga moram popit da bi to me napravo... Baš tako. Da mi to dobiješ sad kancer, brate, dobiješ od toga, brazeru, znači... Ne znam koliko su rekli, fazon... 100 limenki, ono, na dan, brate, dje. Jedno vreme pre, davno je to bilo, pre 10 godina i više, možda u Švedskoj bilo, radili su neki testo na čips. Čips možda ti da kancer. Ili ljudi su jedno vreme nisu kupovali čips. Ustrali se odmah. Ustrali se, brate. Ustrali se, neću nikad zaboraviti. Ustrali se, nisu kupovali čips. Znači, čips prodaje, pado. Šta ti je, to, brate, medij, a? Alo, bre, pa noš, koliko ti moraš kesa krompira, brate, tona. Da pojedeš, brate, tona, da bi od toga dobio, mislim, smešno, nego ljudi samo ne... Samo gledaju drvo, brate, ne vidiš šumu, brate. Čekaj, bre, alo, brazo, otvori oči, malo. A opet malo, imaš daki milion primjena čovjek koji je cijeli život zdrav. Sve super, pa ti dobije raka. Pa dobije raka, eto ti. Kako nema pravila. Eto ti. A obično kad gledaš, ja se odmah šetim porisno ih, imamo je bigate lokalne alkoholičare, lupam i to. Čovjek nije imao normalan obrok, pa jedno 40 godina. Da. Nije kap vode popio zadnjih 80 godina. Da. Sve što pije je alkohol, ja ti garantujem da je zdraviji od mene. 100%. I sad ti, šta je to jebote? Da. Pa, brate, koliko, ne znamo, znači, babe, dede, što, brate, piju po flašu rakije dnevno, brate. To je mislim, razumeš, svako jutro, svaki dan, cigara, rakija, od jutra do uveče, svaki dan. Imamo, brate, 70, 80, 85, 90 godina. I koja je kao tajna, kaže, svako jutro čašu rakije, ajde, baba veselja, jebo mater, kakva rakija crna. Ali pazi sad ovo, šta je tu smešno. Isto, vraćamo se na ovo kako danas ljudi razmišljuju. Ali čekaj, baba, da li nije možda do rakije, nego da li je možda do toga da ti nikad u životu nisi jela hamburger, nisi nikad jela McDonald's, nisi nikad jela, brate, o mikrotalasnu peć, yes, hranu, nego si jela sve, brate, iz bašte. Iz bašte. I ali je možda zbog toga ti živiš 90 godina. Znaš čemu ja najviše pripisujem sve to? Stres. Stres. Znači mi, brate, znači mi što živimo po gradu, jel? Mm-hmm. Mi što se bavimo čime se bavimo. Ja se bijem jebote za pare. Imaš babu koja živi na brdo s kozama,
glavna šekiracija je preko dana, hoće li lep dobro spremiti. Jeste. Jel' tako? Jeste. 100%, brate. I onda crknem kao pacov. Kao što ću da crknem. Ali nema se. Sve to ono. Jedeš, brate, tu poparu od tog hleba, brate. I rekli ste mi ti trzije se danas jeli poparu. E, kad sam se šetio popare iz vrtića, vas da su me čirali popare. Kako je to ono s lebom, jel' tako? Leb, brate, leb, kajmak, sir, masno, vidite, brate, 100% kolesterol, ništa drugo, brate. I od toga beton, brate, cigla, brate. Cigla, od toga, je. Samo da legneš na to kola i da... Čekaj, ste onda otiš na trening? On jeste, ja nisam, ja sam otišao kući, brate. Ti istreniraš, pa se onda usadaš. Jeste, jeste. Sviđa mi se tako. Sa pre-workoutom, brate. Mi isprazni, brate. Ali bili smo, brate, na ovaj... Na... Što ste radili danas? Ništa, brate, bukvalo ništa, brate. Dosadno pitanje, ništa, brate. A koja je vježba bila? Džim, to mene ništa, brate. Znaš kada ja pitam što si radio, ne mislim ja šta si bio, gdje si bio, šta si radio u džim? Pa nisam, ja nisam bio u džimu. A nisi uopšte bio? Nisam bio, brate. Bio sam na fizioterapiju sam bio. Gdje ideš? Sad je Čiča krenuo fizioterapiju, brate. Brate, znači, pazi, ja sam, evo sad opet se vraćam na neku drugu, staru temu, ali kad sam trenirao jiu-jitsu, ja sam trenirao Tent Planet jiu-jitsu. Gdje ja sad treniram? Samo u beogradski. Eto ti. Znaš kakav je to jiu-jitsu, brate. Lupam, noga iza glave. Tako je, Tony Ferguson style. Razumiješ? Sviđaš na meni. Znači, bio sam, mobility sam imao, mobilan sam bio, znači mogao sam sve to da radim, brate. Danas, brazuru, evo, ne mogu da idem, brate, više ovo iza glave. Sada si 100 kila macola. Da me neko hapsi sad, brate, pa slomio bi mi rame, brate. Mislim... Neće te hapsi, ne daj. Neće, brate, ali... Nemaju zašto. Samo sam htio taj potez, brate, da pokažem, znači ovamo, brate, sad... Nek te hapsi lako, šta? Ne, pa ispred, brate, ljudi, molim vas, nemojte me lomiti ovde, sešću, šta god. Ovaj, eto, fizioterapija, brate, moram, ovaj, bazi, ja znam šta mi je problem, ja znam koje problem ima, ja znam kako mogu da ih popravim, ali i znam koje vežbe, ali da li ću ja te vežbe da radim svaki dan? Neću. Tako je. Odem, brate, u teretanu ili gde god onda treniram, jebeš ti ove, brate, dajte meni te tegovi. Ma, no, ja sam isto, ja isto volim tegovi. Razumeš, i zato trebam lepo, brate, odem da platim, čovek, evo ti, svaki dan, dva mjeseca unapred, evo termini, zakažemo tap, vidimo se svaki dan u jedan sat i to je to. I gruvaš. Znaš, jedino tako. Reci mi, gdje se šaraš, gdje se to igraš? Jel imaš neko posebno? Fox Tattoo, Pančevo, brate. A, ko trze? Laki reklama, nema brate! Reci mi, rukave, leđa, što ti si sav išara, na? Brate, sav, noge, sve. Kad me pitaju, koliko imaš... Koja je prva bila? E, krst. Dobro. I onda posto ga kreće ludilo. I onda kreće šižima, brate. Onda kreće ono 90-ih, brate. Tribal, brate. Do jaja, to, kao mangu. To. Ja vas da kažem, znam baš malo ljudi da su lupa uradili jedno i stali. Da. Baš ne, malo. Baš malo. Baš šta malo. Misliš da je tu... Da je tu... A dobro, zaraza, i to je neka... Šta je neka zaraza, nešto, brate. Neko ima jedno, neko ima drugo, neko ima treće, neko nema tatovaža, brate, pa radi sve što drugo, eto, ja ti kažem. Bolje, brate, mi se držimo tatovaža, nego za mene gazirano, za tebe, eto. Ali za mene gazirano bez šećera. Bez šećera, zero kalorija. Ali naši šta je najluđe tu, Daki? Evo recimo, ja jedem sad ovaj tri leće, koji ima jedno kilo šećera, ali ne bi ti popio, recimo, Monster sa šećerom, nema šanse sad. Zbog ukusa li, zbog čega? Ne znam šta je, brate. To bi već morao neki naučnik. Brate, zbog toga što od ovoga malo uživaš. Imaš neko dopamine, brate. Ovo, brate, popiješ i ispišeš i sereš i to je to. Znam sad kad... U ovom uživaš. Kad mi slučajno u restoran donesu običnu Coca-Colu samo, ovako. Prijatelj, ovo neka hvala. Jes da nisam neki onaj, ali ovo nećemo piti. Da. Ne mogu, brate, ne možem povići nisko. Ne znam šta je. Ne znam, brate. Podcast, imaš svoj podcast. Daki, tebi ima svuđe. Daj, pokušaj da pročitam. Handem Pojataj. Jataj. Kako si iz Tajlanda, brate? Pojataj, evo ti. Brate, gdje si previše Tajlanda, brate moj? Tom, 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 taj, brate. Jebom je Tajland majko. Želim da ga vidim bar godinu dana. Ovaj. Je li dalje aktualan? I dalje, brate. Ovo je sad, jeba majko, 8-9 godina, brate. Upalo. Dugo. Dugo. I čekaj, koliko vas ima tu? Trojica, ja i još dva drugara. Pa kako sad, radiš online ili šta? Da, Skype ili Zoom ili kako već. Kakve vrste gosti dovodite?
Brate, imali smo svakih goste, sad zadnje vreme godina nikoga, zbog toga što eto, pičemo Skype, ovo ono, malo je teže sa nekom sa četvrtu osobu, pre smo imali studio, pa smo sve imali ovako, brate, dođi na gosti, to je to. Sad nekako to i dalje radimo zbog toga da ispoštujemo nekako svi ti što su slušali godinama. Inače bi mi to rekli, brate, ljudi, ćao, bre, zatvaraj. Vidimo se do sad. Nije mi dosadilo, ali samo gazimo, brate, 8-9 godina, znaš. Čemu više da pričamo, tako, pičko, brate, znaš. I ovaj, sad više je to zbog toga da to što imamo, da to održavamo, eto, njima da damo, pošto, brate, tebe ljudi prate 10 godina, znaš sam, brate, ti srećeš ljudi na ulicu, oni su najbolji prijatelji s tobom, brate. A ti tu osobu nikad nisi sreo u životu. Znači, zna sve o tebi. Sve o tebi zna, brate. Pogotovo ako imaš to podcast, sat vremena, kenjate, brate, svako šta se radi ovih zadnjih dana i sve znaju o tebe, brate, znaš. I ovaj, i tako neko to prijateljstvo, razumeš, da održavamo i to je to, zbog toga. Reci mi, ovako božana s teme na temu, brada, frizura, gore mulet, mulet, brate. A bradurina je ozbiljna. Bradurina je imaš ozbiljna, nekog svog sponzora za bradu? Imam, brate, imam, radim već njima dosta godine, brate. Koliko ti je trebalo? Pa, boga mi, jedno godinu. Ovo je sad, brate, ovo je najduže što mi ikad imao, brate. Brate, skreći još ti to sređeš. Ovo je sad, pazi, ja ako bi mogao da izaberem, ja bi ovo skratio. Dobro, ja. A nije dobro tebi stoji. Pa dobro, fora je hvala, brate. Fora hvala, je dobra, vjerujem. Opa, izvini, odim. Jer rijetko ćeš da vidiš onaj... Duži, brate. Pogotovo brke. Brkove. Smeta li ti to? Više ne, smeta, ali ono, navika, brate. Navika, koji sve ostalo, brate. Šta ti žena kaže? Da mi kaže, brate, ona me nikad nije videla bez brade, e, to je jedno. Pa ja mislim ti kao biš dobro, ja te ne bi poznao, nema šanse. Pazi, ja, znači, 10 godina skoro imam ovu bradu. Znači, brate, koža se menja, lice se menja. Znači, mene možda vilica, brate, ko zna gde je sad, znači, gde mi je vrat. Jednom bi bio vrat, brate, znaš. Sad, brate, ko zna, brate, krompir, brate. A friđa? Friđa, brate. Sad je mulet, ali gore zavizan. Sad je mulet, brate. Sad neki mulet, čuvam da dobijem onaj pad pozadina, mogu sve ovo da skratim i da napravim neki mulet, da budem ono ugly beautiful. Znaš. Dobro ti stoji. Mešanac. Brate. Čudno je, ali ti čudno dobro stoji. Čudno je, brate, ali mogu, ja mislim da mogu da isfuram. Brate. Da izneseš. Da iznesem, brate. Reci mi, kako se znalaziš po BG-u sa kolima? Imaš fin vozni park. Hvala, brate. Imamo, ček, šta smo ono rekli? SQ7 ABT. E, to mi moraš reći, pošto sam ti ja malo, ko auta sam malo retardiran. Dobro, dobro, pa ništa, mislim, te naučim. Neobrazovan sam s te strane. Dobro, brate, ali ne možemo znači sve sam da... glup. Ne moramo sve da znamo, brate. Tako je. ABT, odjedno. Je li to neki fazo na AMG-a nešto? To ti je... AMG bi više rekao ako imaš, recimo, S, Q7. Sad, Q7 samo ima do S, nema RS. Znači, AMG ti je, znači, od tih originalnih nekih iz proizvodnje, AMG ti je, eto, taj, ono, više toga nemaš, kao i okej, imaš sad AMG Plus, ovo, šta, ali, nego to su ti ovi eksterni što lepo uzmu tvoj auto i preurade ga, razumiješ? Izgleda jezivo. E, kao Brabus. Koji ti godiš na žuti? 2018. Izgleda baš ekstra. Pored njega imaš i old school, onaj mi je bar. Ja sam veliki ljubitelj mečke, ja vozim mečku, već godinama unazad, dobro, mijenjam samo mečke, imaš S500, koja godina? S500, 94. brate. Onako je crn, brate. Onako je Tupac vozio, ja mislim. Tupac je vozio, i Biggie. Tupac je vozio, čekaj, sada ne pogrešim, Tupac je vozio SL-a 500, kabrioleta malog, dobro, a Biggie je vozio S500. S500. Ili obrnuto. Sad trenutno me mozak izgleda, malo u autu. Izgleda. Koliko je teško to održavati? Pa, brate, zavisi... Teško. Koliko je skupo to? Koliko je skupo, to je jedno. Malo pa smo ti rekli šta smo danas bili, neki deo sam trebao da menjam i koliko košta, brate. 6.000 evra, brate, nov. Jebote. Brate, kupim auto za te pare. Jedan deo, brate. Ali stvarno je atrakcija. Šta više voziš, žutog ili ovog? A, brate, više, volim ovog, jednog i drugog sam vozio, ja, tih 3000 km sam vozio iz Švedske, dobro, da ima... Jo, jes, pratio sam kad si dolazio. Mislim, okej, ima 2300 km, nego sam ja išao tamo. Stajao si, to, uživo si. Oko 3000 km sam prešao s jednim i s drugim, ovaj, brate, ja sam isto mečka će biti, ipak je to 30 godina stara auto, znaš, brate, uživo sam u njemu. Znači, soft close vrata ima, dupla stakla, znači, ništa ne čuješ, 200 na sat, 180,
Brate, kako da sediš u jednoj sobi? I kako u sobi na veličini isto. Bolje opravo nego ovaj moj novi. Brate, a brate, a eto, on ti je ko nov, da kažem tako. On je 30 godina star. Ja sam ga uzao od jedne... Dvojica njih su gazde pre mene. On je iz New Yorka auto. I uvozen iz New Yorka. Prvi ga ima ne Italijan, neki Čiča. Drugi Čiča isto bio Italijan. Fazo neki milioner. Milioner, neki, brate, neki CEO, razumiješ, neki iz Bruklina. Samo ga vozi, eto, autopute, brate, znaš kako je tamo sve autoputevi. I od tata došao do jednog što skuplja automobila u Švedskoj. Ima preko 100 automobila, brate. Sve ono old school, sve. I jebi ga, Čiča neki čovjek, neki milioner, milijarder, pardon. I ima svoju tu, znači, tih automobila, ima svoje radnje, ljudi rade, znači, održavaju mu sve to. I on prvo nađe taj neki auto što je u dobrom stanju, uveze ga i sredi ga. I on je ko nov, znači, ko nov ga napravi. I on njega imao i nešto, smo se njajom dogovarali za neki drugi, treći biznis i ja vidio Mercedesa, daj, brate, nekako našo. I mi tu nešto rešimo i ja dobijem Mercedesa, eto. Kupim Mercedesa, menjamo se, eto, tako nešto, eto. I znači, u dobrom je stanju. To želim da kažem, znači, ko novije. Eto, znači, kupio sam, kad sam pitao koliko to košta održavanje, sve zavisi u kom stanju, kakav auto kupiš. Da. Da li je kanta, da li je ekonom, moj ekonom, razvoj vredi para i vredi će para. To je za to jedno da doživotno da ga ima, brate. Koji ti dream car? Dobro pitanje, a? Joj, brate, stvarno, mislim, sad, ajde, dream car, ali u koju klasu pričam, da mogu da preterim, ja bi te rekao, brate, Boeing 747, mislim. Da budemo realni, sad, ali ono, nemam pojma. Brate, šta je realno s tebi, šta je realno s meni u pičku, materi, ili tamo nekom trećem? Evo ti meni, znaš, isto mečka, G-Wagon. Dobro. A ja sam mali seljak. I ne vozim ja ništa specijalno, ja udaram stalno, čukam svuda, tako da bi meni G-šio. Koji svi ostale po vagradu piče. Tako da bi meni G-šio. Jeste G-Wagon lep, brate. Ali iskreno ti kažem, kao auto, neće da nazovem kanta, brate. Ali, brate, to jeste ono klasa, to jeste ono pondus, brate, G-Wagon, wow, ovo ima para, ovo je neki džigibao, razumiješ? To. To je to, to jeste to, razumiješ? A jeste dobar auto, ne pričam, neću da kažem da je sranje, nego lupa ti sa njega poredi sa, brate, sa Rolls-Royce Cullinan, da poredi ga sa Expeticu, upredi ga sa X7, brate, razumiješ, znači imaš tu limuzinu, brate, imaš sedišta, ona, znači, više para, više auta dobiješ od nekih tih para u tim drugim kolima nego u G-Wagon. G-Wagon jeste napravljen da bude ono, wow, znaš. I to jeste lepo. Meni je ono nekako ono što kažem, power, kada vidiš power, ali meni najviše ona žena, djeca, ako ćemo gdje da putujem, to sigurnost neka, brate, ja sam skoro vozio, brate, onu Toyotu. Ma gde je Toyotu, brate, ja rekao, aj sad ću kažem, ekspeticu kao, šta je greš? Vozio sam Toyotu, ali onog džipa, kao kruzera. Dobro. Ono je, brate, šleper. I znaš, ja vas da razmišljam, ne, Bože, neki sudar, nešto vidi, prolazim kroz ljudi, kao Hammer, ono je kao Hammer. Kako Hammer, ne? Mislim, vozim žuto Hammera. Da. Tako mi nekako mi ta sigurnost tim autom, tako, a vidi, zajedno je, sad sam kupio ovoga CLA. Ezeno, 4-5 godina planiram G. Sad je cilj. Na prvom, to mi je cilj. Za koliko? Sad sam CLA kupio. Pa za 4-5 da kupim G. Skrati to na dve, brate. Misliš? Da. A vidi kako budem finansijski stojio. Skrati na dve, burazeru. Ako mi Meridian ne pojača pa... Meridian, malo sad. CLA malo. Tako da vidjet ćemo. Či ga menjaš na manji, za A-klasu. Tek se ga kupi. E, A-klasu sam imao. A-klasu sam imao. A-klasu više nema, mislim, je tako? Ima, ima. Svake godine izlazi kao novi model. Vidi, razlika je samo u farovima, ono, u stvari sve isti kurac. Sve isti kurac, brate. Ali, znači, Dream car, šta ti kažem? Okej, jeste G-Wagon, G-Wagon jeste, brate. Eto, neka bude meni G. Neka bude i tebi, možda bude i meni, ali ako bilo, X5-icu, brate, X5-icu, M, performance, ovo, ono, imaš Urusa, brate, imaš RSQ8, imaš... Nemam ja para za to, moj da. Ali, brate, sve to... Koliko Urus? A, brate, pa šta misliš, koliko G-Wagon košta, brate? G-Wagon je u salon, sad kad sam bio 150.000. Koliko? 150. Nov godište, sve, full, full. Ali ja mislim, normalna ona oprema, nije ništa sad. A, brate, to ti je to. Oni Brabus opreme, ono, one po 300.000. Ne, okej, ali to je... Ono, mogu samo da sanjam. To je već kenjaža, brate. Ali, dobro, G-Wagon, znači. Boja? Crna.
Ja sam seljak. Vrate, sve crno, vrate. Samo A u stvari se crna najviše prlja jebote. Jeste, vrate, to jeste. A meni kažu, ko uzmi bijelog, gdje ću, brate, bijelog Mercedesa kod cigan voziti. Još da stavim, još da prstom stavim i zlatni zub. Jebote, a? A jeste lepa ili bela boja, vrate? A jeste lijepa, ali sam bijela, a meč. Tamna stakla. Taki, ćemo malo pitanja publike. Uuu, vrate, ajmo. To, uuu, koji jebo, ja čitam šta hoću. Ljudi, prije što krenemo na pitanja publike, brzo zapratite Meridijanov YouTube kanal, jer uskoro kreću i neke nove zanimljive emisije. Svakodnevno izlaze short snimi sa najzanimljivijim mišljašcima. Ne propustite ništa, zato subscribe i zvonce. Eto tako. Ovo neka bude onako ukratko ih odgovor. Dajte. Shop and go. Shop and go. Nemanja M8793. Pitanje za obojicu. Mišljenje o Terziću kao sportisti, borcu i čovjeku. Da li on možda imao veći potencijal u MMA-u koji nije iskoristio? Sve najbolje obojici. Daki, izvoli prvi i nemoj da se sustrčaš s Terzića tu. Slobodno ga pljuj. Kum moj, kum. Terzić, smrad. Kao kratak, hoćeš kratak odmah, smrad. Ne, nećemo. Ne znam zašto kažu je, ljudi, pričam. To je bila neka sprnja danas ceo dan, ja i on se jebavamo kao ono, kao je kao na ozbiljstvo, kao što smrad. Kao pa da. Pazi, kao prvo kum. To znači sve nešto govor. Veliko, brate. Tako je. Znači, ja njemu, on meni, sad sam krstio decu pre mjesec dana. Moram te prijem kako su ti lijepa. Hvala, ja brate. Kako su ti lijepa djeca. Hvala, brate. Znači, kako li nisu moji, brate. plavi oči, brate. Ne, ti se Riko, tvoj. Tjevo, man. Ja ljepše djeto da vam vidio nisam. Majke mi. Ne znam, brate. Žena kakva ti je. Plava, brate. Eto. Okej, okay, sad je. Ali mali je lutka. Crna, ali. Mali je lutka. Jeste. Izvim što te prekio. Hvišta, nastavi za Terzića. Teza kao prvo kum, znači to, već, znači to je ono kratko jasno. Eto, znači to odgovor. Kao borac mogu bi on više nego što je do sad uradio. Da dostigne. Potpuno se slažem. 100%. Znači 100%. Ali ne znam zašto kažu, da li on možda imao veći potencijal. Terzić, koliko imaš godina ti? 29. Prate, 29 godina, to je mlad. Ne ništa biti. Za ovaj sport, to je mlad čovjek. To je mlad. Znači sve je na njemu. Vidi, talentovan je ekstremno, ja sinjica sam trenirao prvi put 2000, nemam pojma, 10. Da. Brak, brate! Vidi, Terzić, talent je tu, radnik veliki. Jest. I ti njega kad pogledaj, taj čovjek koji nikad nije van forme. Da, da. Samo neke kockice u glavi, pred meč da sasti, ja mislim da možeš u ti kažeš mnogo više. Može. Ali, realno, boli ga kurac. Boli ga kurac, brate. Na njemu je da odluči. Ne, ali to je to, bukvalno to, razumiješ. Hoćeš li nećeš? Neću, nema problema. Mi možemo svi mnogo bolje u svemu. Da. Ali, pitanje je, hoćemo li? Hoćemo. Ja mislim da hoće. A, Terz? Imamo nešto, planiramo, ja mislim da hoće. Samo polako. Samo ćemo polako. Tivatski, ono naše najgore zam, idealna ulja kreme za bratu. Koja je najbolja, šta? Ne znam, reci šta ti koristiš. Pa vrete, ja koristim već godinama The Beer Struggle. Sad jebi ga, reklama ovo, ono, brate, ali The Beer Struggle koristim godinama. Imaju sve, brate, sve od ulja do šampona, ne. Do mašina, do ovih, bre, ispravljene brade. Sve imaju, znači sve. Iskoristit ću ja. Prvi. Veliki smo, brate, veliki smo, mislim, ono, u ambati nekih ambasadera, znaš. Oni su iz Kanade. Kanada. Da, imamo Haftora, recimo, imamo Haftora, imamo dosta poznatih, ono, eto, ličnosti, tako reći. Evo ja da iskoristim, ja sarađujem sa Barbamsom, sad sam pravio malu pauzu, jer sam imao problema sa kožom, naravno, kad sam se vratio s Tajlanda, vratio sam se s rogovima, bukvalno jebo me Tajland, jebo mi je majko. Brate. I dok sam to malo sredio, morao sam i da brinjem i sve imam, brate, ožiljaka, udao, pokažu ti posle, a preživio sam. Preživio si. Zašto Šur, Kosi 95, zašto Šura, to smo objasnili toko emisije. Joel Wrestling, pozdrav bratu Čačaninu. Brate, pitanje, pozdrav. Koliko dižeš Čučanj, pozdrav iz Čačka, živi i zdravi bili obojica. Hvala također. Brate moj, Čučanj nisam radio, evo ti sam te kažem, godinama, baš bog leđa. Problema s leđima. Mi diskus, ne? Da, ne mogu. Kako misliš da je došao do povrede leđa? To jest, kako je došao do povrede leđa? Znači, ne mogu ti kažem, to je bilo naš... Da, onaj, desilo se to. Nema toga, nego to je nešto, brate, godinama, to je nešto sve na svemu, brate. Skupilo se. Skupilo se godinama. I na kraju reklo, znaš šta, Borazu, jebi se. Jebi.
i ajmo. Ali to će se sve. Bolnica. Kaže, Lovro official. War for Han Lamdane Sverige. Zašto sam ostavio Švedsku, brate? Zato sam. Viš, dobro sam rekao, razumiješ? Jesi, brazeru, jesi. Zašto? Svetlo. Ukratko. Pa, a to što je BG, da, BG. Sere mi se u Švedsku, brate. Kaže, Jerry Jones. Ostavili smo, eto. Jel Grover ili Grover ili Shower? Za tebe isto pitanje, Vaso. A odgovor od mene ne zna. Nije Grover, ja nećemo stvari to. Ali nije znam ništa. Šta pita, ali jel, nećemo. Neka, ja nisam skapio. Da, znam ja, nema problema, nećemo to. Kaže ovako, Lavov tata, savjet za ljude koji žele da imaju bradu kao ti. Pozdrav, Kraljevina. Nemoj da se briješ, ikada. I maži. I maži. To ja kažem, barbam, znači čovjek kaže... Čovjek da je bear struggle i to ti je to. Nemoj da se briješ, borazru. I to je to. Tordi Zoran, naravno, neizbježno pitanje u ovom podcastu. Da li sapunjaš mačora? Pozdrav iz Sombora. Pa, brate, ono, kad mi se... Kad mi se... No, potpuno prirodna i normalna prirodna stvar. Prirodna normalna stvar, ne znam zašto šta, to sad... Ne znam što je to sad kao nešto naš. Kaže, ali kakva su im ova imena? Mlaličić. Kad će da se vrati snimanju Espressoa? Joj, taj Espresso, borazru... Ne znam, to je bilo pre par godina. Ja sam svako jutro imao sam ono Nescafu mašinicu, brate, ubacim neka rutina tvoja. Ubacim u kapsulu, kafa curi, ja stanem 2-3 metra od kafe i bacim šolju, brate, ko nenormala, kao da potrefim, da ona stane, brate, i da kafa... Znaš, kad sam pogodio? Nikad, brate. S čime se ljudi interesuju, inače? To im se brate, gleda. To je postalo... Pa, moj logo, brate, na Shoot the Life. A logo je čuljak i drži Espresso šoljicu. Yes. To je od toga. Od sprednje, brate, opet. Evo ga. Razumiješ? Eto, to je evo. Taj. Razumiješ? Kaže. Nikad neću ti me ponovno krenem. Eto ti odgovor. Da te odušujem, nikad. Nikad, brate. Kaže, Anel Sačić. Kad ćemo zajedno da ubijemo workout, a posle na ćevape plus tri leće? Tri leće smo već pojeli. Ćevape sam isto danas jeo. Znači, samo workout, eto da, eto ja i on. Držimo i to je to. Ajde, jebi. Terzić, kad ćeš da dobiješ diabetes? Kume, evo ga, sedi ovde. Smeje se u pozadini, jebem u sunce. Dobio sam ga sigurno. Samo ne znaš. Ne znam, brate. Kaže Obradović Aleksandar, zašto tablice šurda i jel planira kupiti žutu mečku? Žutu mečku? Ne, brate. Zašto šurda tablice? Zbog toga što šta drugo. Šta drugo? Pošteno. Nisam znao šta drugo, brate. I ono, bukvalno sam na brzaka, ajde, daj nešto samo i bilo to. Aleksa Janičić, najgora povreda u teretani? Najgora povreda u teretani? Jao, brate. Malo, pomalo tresok, jao, do kraja. U teretani, brate moj, ništa što već nisam imao, nego samo sam probudio staru neku povredu leđa, eto, čučan, recimo, leđa sjeba. Ali već su mi bili sjebana, znači, eto. Isto pitanje, isti lik pita s koliko si grana trena, što smo to koji misli odradili. Da. Denijava, 20, to nije pitanje, kaže Šurda je kralj. Šurda, brate moj. S koliko godina je počet ću gym, isto. Evo, Stefan PT, tajne uspjeha online. U kom smislu? Pa onda opet taj... pita isti, kako je došao do uspjeha online fitnessu? Fitnessu, znači šta možda online coach ili... Jebemo mater, šta misli online? Influencer, kao, ili šta, ili o čemu ne znam. Koja je, kaže, tajna? Samo reći, hard work. Hard work, hard brate, work, baby. Beats everything, kao, samo 24/7, brate, samo Kenja na Instagramu, brate, i bit će super. Samo treba pružati laži. Samo laži, brate. Kaže ovako, Negrić. Gostuj si kopat podcast, tako je. Brate. Saviću, da li si se puno tukao kad si bio mlad? Vas u sreću, naredni, moram vam pozdrav iz Podgorice. Pozdrav za Podgoricu. Pa, brate, ja bih rekao ne. Jesam, ali ne puno. Sad, šta je puno? Jebi ga. Ja bih rekao ne. Afro-Srbin, koliko dižiš na bench? Afro-Srbin, brate. Afro-Srbin. Pazi, eto, bench više ne radim opet zbog povrede. Znači, lakše mi je, brate, sa bre, ovima... Bučicama. Ne sa šipkom, brate, nego sa... Dobro. Brate, sa tegove, brate. Sa tegove. Koliko je ti je bio maksimum dok si dizao? Dok sam dizao možda 150, brate. Oko 150, eto nekad bude. Nikolić 21, koja te tetovaža najviše boljela? Pro pitanje. Jer svi različito kažu. Na rebra, brate. I na dupe. To mi sa... Imaš na guzicu? Imam na guzicu, brate. Šta si tetovirao na guzicu? Cigle, brate. Cigle?
cigle, brate. Onda, da li se punja mačora, espresso. Opet, sviđa zašto se... Zalim, brate. Kogod muški dođe, dobije bar 7 osoba. Jebom, je to muško i žensko pita? A muškarci sve. Znači, svi su neki... Svi su naopak. Jeba, majko. Zašto se preselio u Srbiju, to smo pričali. Brada, tetovaže. Evo, Vladimir, ovaj, ćevapi ili tiramisu? Ćevapi ili tiramisu, brate. Evo, razlog odlaska iz Švedske. Da li Daki nekad omasti brkove, pita Forex edukacija. Svaki dan, brate. A u kom smislu kad kaže omasti brkove? Može biti svašta. Seksualno ili hranjivo, brate. Da, ili hranjivo, ali hranjivo je isto seksualno, brate, pošto se hranim. Kad jedem. Evo još par, Stefan 030, ćeš li kad skidat bradu? Brate, veruj mi da svaki dan želim da je skinem, ali ne mogu. Umjetnik da budem kaže, kako se osjeća zbog zatvaranja šurda, lajfa i da li plana nešto slično ponovo? Mogu li ja odgovorim? Hajde, brate. Boli te kurac. Hajde, kao nisam znao, pogodio sam. I evo posljednje pitanje. Hop, struz 65. Znači, zapalit ću vas za ove, neki... za ove. Kaže, prednost Srbije, Balkana, u odnosu na Švedsku, u svakodnevnom životu, ne samo u pogledu novca. Mhm. Ozbiljno pitanje, brate. Bam! Ozbiljno pitanje je kraj, brate. Kao odgovor, ne znam. Doba klopa, brate. Nije, pa pazi, znači, jeste drugačiji život. Ja razumijem te ljude što dođu u Švedsku pa kažu, ne mogu, brate, hoću se vrati. Razumijem. Razumijem. Ali, okej. Okay. Pazi, do tebe je da napraviš od situacije gde si i šta si, brate. Tako je. Ili će ti bude loše, ili će ti bude dobro, brate. Tako. Znači, ti možeš i da budeš, kao što mi rekao danas, kum i u New Yorku, brate, može budeš najveći prosijak, brate, a i najveći bogataš. Znači, nema veze gde si, šta si, razumiješ, na kraj krajeva, nego kakve prilike, u kojoj situaciji, gde se nađeš, gde se snalaziš i kako se snalaziš, šta radiš. Znači, da li želiš da ti bude loše ili dobro? Znači, sve je do tebe. Od toga krenimo, razvoj, sve je do tebe, brate, ništa drugo. Gdje god da si, je tako. Razumiješ? I sad, okej, možda Srbija za mene, trenutno, u životu, gde sam, šta sam, imam neke veće, bolje prilike nego što imam tamo. I onda izaberem ode. A te prilike su mogli meni da se im nude, možda recimo lupam u Nemačkoj ili u Americi, lupam gde god, znači. Eto, ali sam izabrao Srbiju zbog toga što, brate, ko god, šta god misli, to je meni prva, druga zemlja, vidi na to kako hoćeš, znači pogledaj, ali to jeste deo mene, brate, i želim da moja deca vide taj veliki deo mene i da ode, eto isto budu koliko toliko, ako je godina, dve godine, ako je doživotno, vidjet ćemo, nikad ništa ne zna. Kao što rekao malo pre, sad u životu gde sam, šta smo, kako je tamo, kako je ode, ode mi je mnogo bolje paše ode i eto, izabrali smo i ode, brate, zbog toga što jeste dobra zemlja. Neka stvar isto ode što ljudi, recimo, ako nisi video sve, ako nisi putao, ako nisi bio u zemalja, brate, vidiš kakve probleme postoje u drugih zemalja. Ti ne znaš, mnogo ljudi ne znaju koliko je, možda će zvuči pogrešno, ali boli me kurac, brate. Ja vam za sebe pričam, koliko je vama dobro ovde u Srbiji. Kad ti pogledaš dosta drugih zemalja. Znaš, te neke stvari što ovde čujem, ljudi se žale lupa na politiku, žale se na imigrante, žale se na sve. Sve im smeta. Dođi, brazeru, u nekoj drugoj, dođi kod nas, u Štokomu da vidiš. Dođi i u drugoj zemlji, pa će vidiš, ja ovde kad dođem, ja ne vidim pola toga, razumiješ? Da. I ne, nije zbog toga što se ne vrtim u tim nekim krugovima, vrtim se u svakakim krugovima, razumiješ, sve vidim. I nema toga što postoji tamo, to što sam ostavio, što ne želim imam u životu i zato sam došao. Eto. Znači, ne znam, eto, ne znam da li sam odgovorio na pitanje, brate, ali to je to, brate. Odgovorio si, brate. To je to, brate. Ja te potpuno razumijem. Znaš, mislim... Ja iskreno isto mogu da, ono, pogotovo sad, mogu ja da odem da živim na Tajland. Da. Neće meni ništa biti skuplje na Tajland, možda čak naprti, možda će biti jeftinije. Baš tako. Ali ja ti ne bi BG to svaku emisiju pričao, ne bi ti BG mijenio. To je to. A vidi, ja sam, da sam otišao lupom u Miami da živim, da tamo treniram, da. Bio bi ja mnogo skilovaniji. Da. Da su meni treneri da. Neki drugi kako likovi, da ne, recimo, kako naš. Da ne, kako da ne. Ali opet, nije mi to to. Nema nije ti to to? Nije mi to to. Ne bi, mislim, ne bi bio srećan.
negdje ti srce vuče na neko tako mesto, ka nekom kraju, razumiješ? Znači, isto ako možda ljudi dođu u Švedsku, pa kao, nije to za mene, kao, pa nije ti srce tu, brazo, znaš. Tako je. Jebi ga, onda vrati se, ali se snađi, brazo, u Srbiji, snađi se, jeste teško, onda, ali teško je i svugde, brazo, nije. Brate, svuda, šta ti misliš u Švedsku? Brazo, ja plaćam kiriju u Švedskoj, brate, 2.500 €, brate, stan, brate. Na to dolazi hrana, jedan konj, brate, dolazi jedno, drugo, auto, mislim. Gdje ne hranio te, ja bi tebe radio oblačio, ono ranio. Kunem ti se. Znaš, sad tu ima tu dosta tih, može tu toga se diskusije satima, brate, a brate, šta ti onda misliš od te su cene? Sve znam, brate, sve znam, ali na kraju krajeva sve je do tebe. Tako je. Sve je do tebe, brate. Tako. Ako možeš da... Brate. Brate moj. To je to, brate, to je to. Šta ti kažem, bilo brate. Bilo mi je milo. Slušaj, brate, također, družimo se obavezno. Hoćemo. Ljudi, bio je to Daki Šuki Savić. Šuki. Hvala što ste gledali. Nadam se da ste uživali. Ja idem sa prvom moje čarape i da završim ovaj tri leće. Brate, Daki, stvarno mi je milo bilo, hvala što si došao. Hvala ja što ti mogu pomoći, ođi u BG, ja sam ođi kao neki kurac. A u stvari sam kurac. Ali što ti mogu pomoći, tu sam. Ali si veliki kurac. Eto! Brate, ako ti ja što mogu pomoći, tu sam. Hvala, brate moj, također. Ljudi, pozdrav. Pozdrav.